Zahvaljujem. Pa, ovo je amandman, ja bih zamolio poštovane poslanike da saslušaju, više se odnosi na samu Skupštinu nego na Vladu. On ne utiče na rad Vlade, a može da unese više transparentnosti u radu Vlade, pogotovo u delu onome o kome se govori da Vlada može da odluči o otpisu potraživanja Republike Srbije. Gospodine ministre, molim vas. Ministre. Samo da me saslušate, ovo traje 2 minuta. Dakle, član 20 koji se tiče toga da Vlada može da odluči o otpisivanju duga. Ja predlažem da Vlada može da uputi Skupštini i da Skupština o tome odluči. Zbog čega? Pa mi danas donosimo ovu odluku u budžetu koji sadrži verovatno manje, mnogo manje stavke u odnosu na eventualni neki otpis duga. I ne vidim zbog čega ne bi parlament o tome odlučivo, zbog čega bi mi poslanici oduzeli sebi to pravo, jer recimo znamo da je, na primjer, Aerodrom Beograd otpisao dug u visini od 2 milijarde dinara Air Srbije. I meni je to u redu ukoliko bi tu odluku donela većina u parlamentu. I mislim da je ovo dobra stvar i za vlast i za opoziciju. Ne vidim razlog da se to, ne uradi i ja vas molim da razmotrite još jednom ovo pitanje. Ne mislim zaista da utiče krucijalno, imate većinu, možete da odlučite to i ovde, ali mislim da je s aspekta transparentnosti i onoga što volimo da kažemo, dostupnosti javnosti, to jako važno. Evo, ja vas molim, ministre, razmislite pre nego što mi kolega Babić da neku repliku, pa posle se zbunimo da ćete prihvatiti, nećete prihvatiti, pa ako kažete sad odmah prihvatate, sprečit ćemo dalje rasprave. Hvala.